Poštovani gledaoci, pričamo o setvi kukuruza koja dolazi vrlo brzo, mnogo brže nego što mislimo, to preleti kao tren. Ovo što vidite sada ispred mene, to su tri različite, bukvalno možemo da kažemo, filozofije, ne filozofije, ali u zavisnosti od potreba šta čovjek hoće da uradi. Naravno, skroz desne strane, ovo što vidite, to je A72 koji je postao već klasičan hibrid kukuruza. Ovo što vidite je A507 koji je ranije od A72. Sve ovo je ponavljamo od prošle godine, dakle izrazito sušne godine. Vidite da su klipovi, veličina klipa je približno ista kod 507 i 72, a isto dubina zrna čak možda je malo i korist u 507. A s druge strane, ovo što vidimo ovde, izrazito sušni uslovi prošle godine, verovatno će biti drugačiji, nadamo se, ove godine. AS54, mali klip, ali veliki broj klipova po jedinici površine u gustoj setvi, on je isto dao odlične rezultate u sušnim uslovima. Pitanje koje se postavlja je kako čovjek to za sebe dodabere, kako do tome razmišlja. Dakle, ima puno hibrida, ali ne toliko doktora nauka, a sad imamo ovde doktora Radojičić iz AS hibrida, koji je uvek angažovan oko selekcije i između ostalog učestvuje baš i u stvaranju ovih hibrida, doktore. Interesantna stvar, kad porite sad ova tri hibride kukuruza, A72 to je klasično i kukuruz, ne moramo o njemu da pričamo, to već svako zna, puno se seje, jedan od najzastupljenijih domaćih hibrida, ali šta je sa 507 naspram 54? Koja je tu filozofija? Pa to su dve različite filozofije, kako vi kažete. AS54 je hibrid koji je prvenstveno namenjen proizvođačima koji kukuruz beru kombajnima u zrnu. Za razliku od AS507 koji je namenjen za neku ranu berbu beračima u klipu. Tako da su to dva različita koncepta koji sa sobom nose i dva izgleda, kako biljke, tako klipa kukuruza. Kod hibrida AS54 to je jedan moderan izgled biljke, raspored listova, jak korenov sistem, jako stablo. To je od prošle godine su ovi klipovi. Ovo su klipovi od prošle godine, sve sa ciljem da jedan takav kukuruz može se gaji u velikim gustinama. Jer, što kaže naš narod, ne rađaju rogulje nego nogulje, znači morate imati dovoljan broj biljaka po jedinici površine, da bi sa jednim relativno, da kažem, sitnim klipom mogli ostvariti te vrhunske prinose od po 9, 10, 11 tona. Znači to je nogulja. Po hektaru, to je nogulja. Za razliku od hibrida AS507, koji je pre svega hibrid namenjen za berbu beračima u klipu, i ono što se od njega očekuje to je da ima krupan, robustan klip, dugačak klip, kako bi se ti klipovi lakše čuvali u koševima, čardacima. Da, ovo je 54, se on lako suši. Da, to je njegova jedna od najbitnijih karakteristika, znači da ima zrno koje brzo otpušta vlagu. To je hibrid 450 grupe zrenja. Zrno koje je relativno duboko, klipovi su ozrnjeni do samog vrha. To je jako bitna stvar. To je od prošle godine. Dakle, kad je bilo baš loše i za oplodnju i za sve. Jeste, i ono što je vrlo bitna karakteristika ovog hibrida, što mu daje kako visok prinos, tako i stabilnost tog prinosa u različitim agroekološkim uslovima, to je da čak i u tim ekstremno sušnim uslovima, nepovoljnim uslovima za gajanje kukuruza, nema tih jalovih biljaka, nema neoplođenih klipova, znači neoženjenih klipova kod 54-ke. Tako da to je vrlo bitna karakteristika, na kraju krajeva i jedna od karakteristika koje naše proizvođače opredeljuje već, evo, bezmalo desetak godina da gaje ovaj hibrid i da bude jedan od naj... To je više onako za Bačku ili za dolinu reka, za malo intenzivniji ovako. Tako je, to je za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, znači ukoliko ovom kukuruzu obezbedite one optimalne uslove za rast i razvoj, dobit ćete i te vrhunske rezultate, tako da uglavnom se ovaj kukuruz gaji na području Vojvodine, dok se znači ovi kasniji hibridi koji se beru beračima u klipu, 507, klipu tako je, 507, 72, 603, ti hibridi se uglavnom i gaje. I više Banat, više teža zemljišta i više brda, jel te, 507 ovako? 507 svakako, znači to je jedan vrlo adaptabilan hibrid. Ne oscilira mnogo niti u prinosu, niti u performansama u različitim uslovima uspevanja. Ono što je samo bitno napomenuti kod ovih hibrida, to je da svaki proizvođač mora da prilagodi gustinu, broj biljaka po jedinici površine, gustinu setve, znači svojim uslovima koje ima na parceli. Pa će znači u nekim boljim uslovima, na kvalitetnim zemljištima, gde su bile veće, da kažem, količine mineralnih hraniva koje su korištene u toku proizvodnje kukuruza, sejati gušće, a tamo gde su ekstenzivni uslovi, gde su teža zemljišta, peskovita zemljišta, znači
Tu je suša, tu će, znači, da, to sve, važi za 507. Reci, kako stojite sa semenom što se tiče ove godine? Cena ostala razumna, da kažem, cena je ostala razumna. Semena ovih hibrida ima u sasvim dovoljnoj količini. Radi distribucija punom parom ovako. Distribucija punom parom, tako da svi poljoprivredni proizvođači koji su zainteresovani da seju ove hibride i ove godine, kao što su to radili prethodnih godina, mogu da već sada potraže ove hibride potekama. Se poručuje insekticid ili kako ide ovako? Ili je rutinski? Rutinski je to urađeno, znači, tako da seme je upakovano u naše standardno pakovanje 25.000 zrna, zaštićeno i može da se nabavi u apotekama. Hvala doktore. A mi idemo dalje, uz naravno zahvalnost našem dragom gostu, doktoru koji je ovako naš uvek rado viđen gost. Mi idemo dalje sa temom i đubrenja i mnogi drugih stvari. Uskoro pričamo i o setvi soje. Ostanite naravno uz bolju zemlju. Fraza, ali radi. Idemo. Hoću prinos. Sejem AS. AS 507. AgroSava. Kako da imate prinos soje, a uopšte kažemo nije poenta da mi diskutujemo o tome da li treba ili ne sejati soju. Dakle, svaki hektar soje gde možda se postaje slobodno, nećete pogrešiti. Pitamo našeg stručnjaka, gospodina Borojevića iz Selsema, koji prati sve te ratarske teme, ali posebno s akcentom na soju. Soja, seme soje, veoma važno ove godine, važnije nego ikad pre. Zašto? Pa mi u Delta Gradu smatramo da će ove godine najznačajniji moment koji će odrediti kvalitet prinosa, visinu prinosa, biti kvalitet setve, odnosno kvalitet semena kojim će se zasnovati proizvodnja. Mi smo prošle godine imali jednu jako tešku godinu u proizvodnji soje. Većina regiona je bila pogođena nekom poprilično velikom sušom, tako je. Prinos je bio mali, kvalitet semena dosta loš, sitno, neujednačeno seme, izduženo, sa dosta slabim klijavostima, energijama. To su sad neke potvrde koje mi vidimo i sa terena. Jer ljudi nose seme na analizu, pokušavaju da vide šta mogu da očekuju od svog nekog promjena. Džabe gledaju, nema tu mnogo očekivanja. Jeste vi imali navodnjavanje u vašoj semenskoj proizvodnji soje? Mi smo se potrudili da, iako je prošla godina bila teška i za proizvodnju semenske soje, mi smo uspeli kroz reionizaciju proizvodnje soje, da smo proizvođače birali po tipu terena gde su. Sorte prilagodili proizvodnju sortama u sistema za navodnjavanje, da proizvedemo značajne i dovoljne količine veoma kvalitetnog semena ove godine, što znači da to seme ima klijevost preko 80%, da su dobre energije. Većina semena koje mi nudimo potrošačima su klijevosti skoro preko 85% do 90%, sa dobrom masom semena, što je jako bitno. Ako imate slabo i šturo seme koje je sporo i nikako niče, ono neće biti u stanju da da dobru, kvalitetnu, zdravu biljku, bez koje vi ne možete očekujete. Ili će se patiti i nema, da, i nema ta posla ništa. Tako je. I možda uspe đubre ostalo. Recite nam što se tiče sorti. Vidimo, tu su neka nova imena. Kad listamo vaš katalog, pozivamo naravno gledalce kogod može da dođe do kataloga, da dođe, da pogleda. Nova neka imena. Panonka, Pelikan, Dana, Biser, dobro, relativno novo. Volođe, to je već od pre 2-3 godine, proverena sorta, Gorštak već klasika, što bi se reklo. Ali, šta je novo, šta preporučite za ovu godinu što se tiče soje? Tako je. Pošto se soja kod nas gaji već na neki 220-230 hiljada hektara u odnosu na nekadašnji 120-130 pre 10-15 godina, znači da je soja počela da se gaji na rejonima koji nisu tradicionalni regioni za proizvodnju soje. Isto tako se gaji na zemljištima koji nisu tradicionalna zemljišta za proizvodnju soje. Da, pa šta predlažete? Mi smo se zbog toga potrudili da kroz jedan novi sortiment, kroz nekoliko novih sorti iz nulte grupe zrenja, obezbedimo proizvođačima koji seju soju na takvim terenima da imaju dobre sorte. Koje to sorte? To je recimo panonka. Panonka. Koja je 2.0, da, namenjena za presejavanje, za kasne setve. Dobro oplođuje. Ona je sorta koja je nama u postranoj setvi dala pre nekog godina 3,5 tone u pazovi. Znači, odlična genetika, ne poleže, vrlo stabilna jedna sorta. Tu recimo Dana i Biser, Pelikan sorte nulte grupe zrenja, koje obezbeđuju jednu stabilnost proizvodnje, ono što je jako proizvođačima bitno. I sve to može, znači, van Bačke? Može u Sremu? Van Bačke, može u Sremu, može na malo lošim zemljištima. Može u Banatu? Tako je. Može? Može, naravno. A po centralnoj Srbiji? Po centralnoj Srbiji, Morava, Jagodina, inače, Paraćin, tamo. Inače, naša preporuka da se ide uvek na rane sorte soje. Da. Znači, to nisu regioni za neke kasne sorte soje zbog dužine vegetacije, sume, temperatura i tako dalje. Mi u takvim uslovima preporučujemo da ljudi seju naše nulte grupe zrenja. One u redovnoj proizvodnji, na dobrim njivama, daju preko 4 tone. Na nešto lošije agrotehnici, nešto lošije zemljište, neće razočarati proizvođača, imaće sasvim dobre